Ništa. Kažem ja Janjošu, reko, muž mi došao kući, a ja nisam kući. Da. E, možeš samo da mi namestiš taj, ti to znaš, upala sam opet u to seno. Sad ću. Slobo, jesu pospali svi? Ha? Jesu pospali svi? Svi, brat. Mi se zapričali. Jesi bio tamo kad... Ja moram ti ispričati. Dođi, molim. Jesi bio kad je tražio krevet ovaj žuti? Nisam. Šta je da meni, ja mu kažem, brat, ja mogu krevet, ja nemam, rekao, nema šansi, ja moj krevet ne dajem od početka nikom, ja nema šansi. Kaže ja, kože, Jerko, to tebe sleduje, to ima stvari na njoj. I ništa, on kaže, pa morat ću da pitam, da li prilazi bane čovjek i kaže, slušaj, sad piđu kod njegov, kaže, slušaj, sad ću sve stvari pobaciti se okrem. Čovjek, kaže njemu. Kaže, niko njegov ne probudi, reći, sve ću sve stvari pobaciti se okrem, tako ne sklatiš. I? Kaže, Viktor, ne sklatiš se okrem. Kaže, da si normalno šest mjeseci, to stvari stvari. Kaže, možeš ti pobacati se okrem? Ovo je sugestivan kola. Dala mu krevet, ja ću da spavu dnevno. Dala mu ono će ona spavu. Pa da, valjda. Samo da ne djera Bog te da stvari. Šta se stvari, stvarno? A samo je vidiš u šest ujutru. Ovo si vidjeti tu scenu. Viktor, ja se budu, ja ne pokrenem po glavi. On ovako otkriva je. Viktor, ja... Kaže on, ajde, to nisi stavljati se okrenete, ne da spavam. To je moj krevet, kaže ona. Što je normalno, šest pisaći te stavljati se. Kaže ona, ovo će pobacim sa tvoja to. A reći mi, prekide me sad, ne znam što sam tala, kaže nešto za Viktorije. Da bre, vi čujete nju u šest ujutru kada ona krene da govori one stvari. Da. Stalno me probudi, brat. I nešto, stalno nešto traži, brate, tu. Znači, dođe mi kaže, stalno da pronađeš, brate. Ma, Viktorija je, brate. Komedija, brate. Šest sati je. Ja idem da pišem. Hajde, ako noć. Uvijek, kako...